Pre par dana u poseti u gradskoj upravi su bili predstavnici USAID-a sa projekta Bolja energija. Predmet tog sastanka i razgovora jeste bilo početak realizacije projekta koji podrazumeva izradu katastra individualnih ložišta. Razlog zašto je Pirot krenuo u ovaj projekat jeste taj da su ta individualna ložišta prepoznata kao najveći izvor zagađenja, kako bismo imali smislene aktivnosti u toj oblasti, moramo pre svega da imamo evidenciju o strukturi ložišta, o broju ložišta, o potencijalnim problemima koji mogu da se definišu iz takvog stanja. Tako da smo u saradnji sa USAID-om krenuli u realizaciju ovog projekta. Ono što ste istakli da je Pirot ovde opet prepoznat kao primer dobre prakse, da smo mi odabrani da budemo prva pilot opština, lokalna samouprava u Srbiji, gde će da se sprovede ovaj projekat, nakon čega bi takav projekat trebao da se sprovodi u drugim lokalnim samoupravama. Aktivnosti koje slede u ovom trenutku jesu potpisivanje, memoranduma ili sporazuma između nas i USAID-a, kojima će se definisati bliže odrednice o daljim aktivnostima i daljim koracima. Mi smo već razgovarali na tu temu, struktura projekta je takva da će pre svega da se izvrši popis objekata u smislu prikupljanja informacija na nivou objekta o stanju tih sistema. To neće biti previše zahtevne informacije ni za naše građane koji će da ih daju, ni za popisivače. To su pre svega informacije koje se odnose na sam objekat, vrlo šture informacije, tip objekta, otprilike god, period kada je objekat građen, struktura objekta, a i deo koji se odnosi na sam sistem za dobijanje toplotne energije, znači energent, stanje sistema, tako da na osnovu tih podataka kasnije će u okviru druge faze projekta da se dobije taj katastar individualnih ložišta na osnovu koga možemo da projektujemo preciznije podatke o zagađivačima, o emisiji po pojedinim reonima, tako da to bude taj osnov za pre svega analizu, a kasnije i za dalje aktivnosti. Ono što bi Znači, što je bitno da naši građani znaju da će u narednom periodu, opet bit će oni obavešteni kroz sredstva javnog informisanja, a krenuti sa tom akcijom, aktivnošću da se popišu objekti u tom smislu, kao što sam rekao, to će biti popisivači koji će imati kod sebe sve one potrebne dokumente da su ovlašćeni od strane lokalne samouprave. Davanje informacije bit će dobrovoljno, ali mi sada već apelujemo, onda ćemo isto da apelujemo na naše građane da u što većem broju se odazovu ovom apelu i da se daju što bolji i kvalitetni podaci kako bismo dobili taj katastar onako kako bi trebalo. Dinamika sprovođenja projekta još uvijek nije definisana do kraja. Ono što je evidentno da će projekat trajati više meseci, nekih 5-6 meseci i da ta prva faza, koja je u stvari najbitnija, popis na terenu, će isto biti neko trajanje od 2 meseca, 3. To je ono što mogu da kažem u ovom trenutku, pa vidjet ćemo o svakim daljim koracima biće naše građanstvo obavešteno.